Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji je po meni ne samo čudan, već i bizaran. A desio se 2014. godine u mestu Prisoje u okolini Mrkonjić grada. Naime, u jednom ugostiteljskom objektu odjeknula su dva hica. Svi su poskakali i istrčali u hodnik da vide šta se zapravo desilo. I tamo su ispred jedne sobe, tačnije u hodniku, videli telo jednog mladića koje je u lokvi krvi ležalo na podu. Odmah su pozvali policiju i hitnu pomoć. I kada je stigla policija iz Mrkonjić grada i hitna pomoć, ustanovili su da taj mladić nije jedina žrtva, već da se u sobi navedenog objekta nalazi i telo jedne žene. A ko je bila ta žena? Ta žena je bila Biljana Pajić. Biljana Pajić je rođena 12. jula 1974. godine u Hrvatskoj. I tamo je živela sa svojom porodicom u mestu Čakovec, gdje je završila osnovnu školu i po završetku osmogodišnje škole ona se sa svojim roditeljima seli za Srbiju, tačnije u grad Sombor. U Somboru je završila srednju školu, a kasnije i pedagošku akademiju, odnosno pedagoški fakultet. Ova devojka postaje učiteljica i zapošljava se u jednom selu u okolini Vrbasa koje se zove Savino selo. U tom Savinom selu ona je prvo 2,5 godine radila sa jednim odeljenjem dece koje je bilo namenjeno za decu sa posebnim potrebama, a kasnije je počela da radi kao učiteljica na nekim drugim poslovima i izvela je nekoliko generacija dece. Ona je tačnije radila oko 15 godina u ovoj školi kao učiteljica. I svi je pamte kao jednu veoma divnu učiteljicu i ženu. Pre svega, ona je zaista takva i bila. Bila je izuzetno lepa žena i vrlo komunikativna. U mestu gdje je radila, u Savinom selu, upoznala je i svoju prvu veliku ljubav, jednog mladića koji je bio nekoliko godina stariji od nje i koji se zvao Božidar. Ona je sa Božidarom počela i vezu, udala se za njega i izrodila mu je 3 dece, 2 kćeri i jednog sina, koji su bili jedna divna i vaspitana deca. Na kraju krajeva imali su od koga i da nauče takvo vaspitanje. Šta još reći o Biljani, osim da ne samo što je bila dobra učiteljica i omiljena od dece, njen rad su primetili i mnogi drugi ljudi iz same opštine Vrbas i počeli su i politički da je angažuju. I Biljana je prihvatila poziv jedne stranke i postala je čak u jednom periodu i predsednik jednog opštinskog odbora jedne stranke i to je obavljala nekoliko godina. Da bi kasnije, po predlogu mnogih ljudi iz opštine Vrbas, Biljana postala i pomoćnik predsednika opštine za zaštitu životne sredine i za prosvetu. Biljana je na to mesto postavljena u decembru mesecu 2013. godine. Ono što je jako bitno, u jesen 2013. godine u Vrbasu su bili organizovani dani Banja Luke i bili su jako dobro primljeni od svih ljudi u Vrbasu i ljudi iz Banja Luke, pre svega predsednik opštine i mnogi drugi partijski funkcioneri iz ovog lepog grada, pozvali su predsednika opštine i sve njegove funkcionere da organizuju dane Vrbasa u Banja Luci. I to je trebalo da bude u aprilu mesecu 2014. godine. Da bi se sve to organizovalo, trebalo je da se obave i nekoliko sastanaka, ljudi iz opštine Vrbas da odu za Banja Luku, da ugovore koliko će ljudi doći iz Vrbasa, da bi se organizovao smeštaj i da bi naravno pozvali ljude iz okolnih opština da dođu i da prisustvuju tim danima Vrbasa koji su trebali da se održe u aprilu mesecu 2014. godine. Određena je delegacija
da 23. januara krene za Banja Luku kako bi tamo bila 24., 25. i 26. januara, kako bi sve to organizovali i dogovorili. Za vođu te delegacije iz opštine Vrbas određena je upravo Biljana Pajić, kao pomoćnik predsednika opštine. Sa vozačem, sa još jednim radnikom opštine iz Vrbasa, Biljana kreće put Banja Luke. I stigli su tamo, negde u toku dana 23. januara, to je bio četvrtak, obavili su neke razgovore sa funkcionerima iz Banja Luke i trebali su da ostanu ne još nekoliko dana, nego faktički ceo vikend, do ponedeljka ujutru. Tada su trebali da krenu nazad za Vrbas. Sada, da li je po protokolu bilo da posle podne, posle sastanka sa ljudima iz Banja Luke, odu i do opštine Jezero, čiji je predsednik bio gospodin Šajin, a koji je ujedno i privrednik u okolini te opštine, tačnije u mestu Prisoje ima restoran koji je više onako motelskog tipa, ima znači sobe za spavanje, i on je pozvao delegaciju iz Vrbasa, najverovatnije jer je i on bio gost kod njih u Vrbasu, i oni su prihvatili, došli su, da li po protokolu ili su tako odlučili da obiđu gospodina Šajina pa da se kasnije vrate za Banja Luku. Bilo kako bilo, oni dolaze u Prisoje, u restoran Apolon, koji je poznat po tome jer se u njemu organizuju najbolje svadbe u okolini Mrkonjić grada. Najverovatnije uz taj razgovor oko svega toga kako će se to organizovati za april mesec, tu se dobro ručalo, možda se malo i više i popilo, zadržali su se uz muziku malo više, pala je i noć brzo zato što se radi o januaru mesecu i sigurno je gospodin Šajin predložio delegaciji iz Vrbasa da se ne vraćaju za Banja Luku, nego da prespavaju u njegovom motelu Apolon. I delegacija iz Vrbasa je to i prihvatila. Recepcionar je rasporedio ljude svakog u svoju sobu i Biljana Pajić je otišla u sobu koja joj je bila dodeljena. Prošla je ponoć, svi su se uspavali, bili su umorni od puta i radnici samog motela su se trudili oko delegacije iz Srbije da ih dočekaju i ugoste što bolje. Svi su, znači, otišli na spavanje, ali, kako kaže jedna recepcionarka, pre nego što sam završila sve popisne knjige koje sam imala oko recepcije, primetila sam da se u dnu sale moja koleginica Bojana svađa sa svojim verenikom Mladenom. Zapravo, nije to bila klasična svađa, nego su se malo glasnije raspravljali. I u jednom trenutku je taj njen verenik ustao i rekao je: "Zapamtit ćeš ti mene." I izašao je iz objekta. Bojana, njegova verenica, posle toga odlazi na spavanje tamo gde je rečeno od strane njenog poslodavca da će večeras spavati. Zapravo promenila je svoju sobu, jer je u njenoj sobi trebao da spava neko iz delegacije koja je došla u goste iz Srbije, odnosno iz Vrbasa. I šta se dešava dalje? Nastupa mirni period od ponoći pa do 3 ujutru. I u 3 ujutru na vratima motela Apolon sa puškom se pojavljuje Mladen Danilović. Mladić koji je imao taj žučni razgovor sa svojom verenicom Bojanom. Taj mladić je upravo iz ovog mesta gde se i nalazi restoran Apolon, znači iz mesta Prisoje. Ulazi u restoran sa lovačkom puškom i kaže recepcionarki: "Idem kod Bojane." I onda recepcionarka mu viče, kaže: "Stani čoveče, zar si poludeo, gde ćeš sa puškom, a na kraju krajeva Bojana i ne spava sada u svojoj sobi. Tamo je neko drugi." Međutim, Mladen Danilović ne veruje. On zna tačno u kojoj sobi stalno spava njegova verenica. On u 3 ujutru dolazi ispred te sobe, nogom razvaljuje vrata iste i sada zaprepašćena žena koja spava tamo, od onog silnog treska, budi se,
onako bunovna, pokušava da vidi šta se dešava. Međutim, samo je videla bljesak koji je izašao iz cevi puške, nije ni imala priliku da čuje pucanj i bila je usmrćena lovačkim metkom u glavu. Šta radi ovaj suludi Mladen? Kada je ubio nesrećnu ženu, nije ni znao da je zapravo ubio pogrešnu osobu. On je bio ubeđen sigurno da je ubio svoju verenicu Bojanu, a ubio je zapravo Biljanu Pajić, mladu funkcionerku opštine Vrbas, koja u tom trenutku ima svega 40 godina. I ne znajući koga je ubio, on tu ispred vrata, tom istom puškom, oduzima sebi život tako što je ispalio sebi hitac u grudi. To su bila ta dva hica koja su probudila sve prisutne. Posle dolaska policije i hitne pomoći, nažalost, utvrđeno je da nema pomoći ni za nesrećnu Biljanu Pajić, niti za Mladena Danilovića. Mladen Danilović iz Ljubomore krenuo je u pohod smrti. Krenuo je da ubije svoju verenicu Biljanu sa namerom da oduzme i sebi život. I on je to i uradio. Ali, igrom sudbine, stradala je Biljana Pajić. Nije to ubistvo iz strasti, on je uradio klasično planirano ubistvo iz Ljubomore, koje spada u niske pobude i za svaku je osudu. To što pišu neke novine, on je hteo da ubije svoju verenicu, pa je onda kada je shvatio da je ubio pogrešnu osobu, oduzeo sebi život. Zar to umanjuje njegovu ludost? Isto da je ubio i Bojanu, njegovo ludilo bi bilo u istom rangu kao i ovo koje je uradio. I tu popravke nema. Pošto nije upalio svetlo da vidi ko je u sobi, on je bio ubeđen da je tamo u krevetu njegova devojka. I on nije mogao da vidi u koga puca. Pucao je u siluetu žene koja se ukazala pred njim, na nekoliko metara udaljena. Ali pošto puca iz lovačke puške, tu promašaja nema. Ovaj mladić krenuo je bez milosti da okonča svoju priču pre zakazanog venčanja koje je bilo ugovoreno i uplaćeno u ovom istom restoranu za dan zaljubljenih, odnosno za 14. februar. I on je 24. januara stavio tačku na celu tu priču i otišao sa ovog sveta, ali nažalost poveo je sa sobom i jednu osobu koja nije bila ni svesna zašto je zapravo nastradala i možda nije ni bila svesna šta joj se desilo u tom trenutku. Svi su bili šokirani, najviše porodica nesrećne Biljane Pajić, a onda i svi iz njene škole u kojoj je radila i kada je bila njena sahrana, došli su ljudi iz čitave Srbije da bi se poklonili ovoj ženi i da je isprate na posljednji put. Plakala su sva deca iz škole. Najviše su plakala njena deca i njen suprug Božidar, koji nije imao sreće još od detinjstva. Vrlo mlad je ostao bez oca, a kasnije kada je njegov brat upisao vojnu akademiju i kada je Božidar bio najponosniji na to što će imati brata oficira, njegov brat se udavio u kanalu Dunav-Tisa-Dunav. Skrhana bolom, samo godinu dana posle toga, kada Božidar ima svega 12 godina, umire i njegova majka. To je bilo 82. godine. Božidar je doživeo sreću sa Biljanom. Rekao je jednom svom prijatelju: Biljana me je vratila u život i sada ponovo imam porodicu koju ću voleti i štititi i Biljana je za mene svetinja. Ljubomora jednog suludog mladića otima mu ženu koju je najviše voleo na svetu i koja mu je podarila 3 dece, 2 predivne ćerke i jednog dečkića od 5 godina. Eto šta je ljubomora, dragi moji. To je zlo. Unesrećio je 2 porodice u Vrbasu, rastužio čitav Vrbas i rasplakao maltene čitavu srpsku javnost. Patili su ljudi
i u celoj regiji Banja Luke. Patila je i verenica tog suludog mladića Mladena i rekla je ne znam šta mu bi da nas sve u crno zavije. Planirali smo svadbu na dan zaljubljenih. A evo šta je uradio. Šta reći? Svi su ostali u šoku, a mnogi su se pitali zar je uopšte ova delegacija morala da spava te večeri u motelu Apolon, jer su imali rezervisani hotel najviše kategorije u samoj Banja Luci. To je već neko pitanje sigurno za ljude iz opštine Vrbas i najverovatnije da su oni na ta pitanja i odgovorili policiji. Ako je uopšte bilo istrage u vezi toga šta je delegacija tražila u smislu spavanja u okolini Mrkonjić grada, kada po priči samih radnika opštine Vrbas to nije bilo po protokolu. Međutim, poenta ove priče je odlazak sa ovog sveta jedne divne žene, koja je u toj mračnoj 2014. godini samo bila jedna od karika u lancu ubijenih žena u regionu. I uvek kažem, stop nasilju nad ženama, stop femicidu. I dragi prijatelji, shvatite da ako nekog volite, ništa se ne rešava oružjem. Prespavajte tu noć. Sutra kada svane dan, dođite kod svoje voljene sa buketom cveća u ruci. I ako taj buket ništa ne popravi od prethodne noći, budite uporni još nekoliko dana. I ako ni jedan cvet ne uspe da razgali dušu vaše voljene, onda se spremite jednostavno za raskid veze. Prihvatite njeno ne i pripremite se da pronađete neku novu ljubav i neku drugu ženu. Ne možete ništa na silu. Sve ono što mislite da možete da rešite silom, završava se na ovaj način, ubistvom. A to što mnogi oduzmu i sebi život posle toga, to ne umanjuje ono što su uradili i ne opravdava ih. Zato vodite računa da ne ostanete upamćeni po crnim hronikama raznih novina kao neko koji je bez razloga ubio nečije dete, nečiju majku, bez obzira da li je ona funkcionerka neke opštine, domaćica, učiteljica ili bilo šta na ovom svetu. Ona je žena, bilo čime da se bavi, jer ovaj mladić je krenuo da ubije svoju verenicu konobaricu. Zajedničko svim tim zanimanjima je da su one žene. I nemojte to raditi, jer uvek se pitajte, stavite prst na čelo uveče kada odete kući i kada se istuširate da biste ohladili svoju usijanu glavu, uvek se zapitajte kako bi bilo da je neko ubio vašu majku kada ste bili dete, kako biste reagovali, ili vašu sestru. Da li biste mrzeli tu osobu ili biste je razumeli i opravdali njen postupak? Siguran sam da ne. I zato nemojte da pravite ni vi takve postupke, nego tuđe ne prihvatite kao ne. Čak i da mu je njegova verenica rekla neću da se udam za tebe, možda je ona to rekla u afektu i možda bi se predomislila do ujutru. Ali joj Mladen nije pružio šansu za to. On je krenuo da je ubije. Pružite ženama šansu da povuku neke reči koje su vam rekle u jarosti i poklonite im buket cveća. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči sa željom da se svi volimo. Pozdravljam vas i volim do sledeće čudne priče.